Želim da vas ohrabrim da investirate u Srbiju i da putem razvoja svog poslovanja na tržištu Srbije osnažite i ekonomsku, političku i kulturnu saradnju i prijateljske veze naše dve zemlje. Posmatrano s aspekta inostranih investicija, Srbija iz dana u dan dobija na značaju kao investiciono atraktivna destinacija. Kao potencijalni investitori i inostrani privrednici u Srbiji, možete da računate na stabilno ekonomsko okruženje, dobra zakonska rešenja, dobru poresku politiku sa najnižim stopama u regionu i raznovrstan spektar državnih podsticaja i finansijskih olakšica. Cilj investicione konferencije Srbije u Moskvi je da vam bude predstavljeno više od 80 najznačajnijih investicijnih projekata u privrednim sektorima poljoprivrede, industrije, energetike, građevinarstva i turizma.